kad sadimo, to činimo negde gde možemo, ne možemo baš ovde u studiju da sadimo ništa, ne bi niko, aj nemamo zemlju. Tako da ćemo vam pokazati neke sjajne trikove, kako možemo lakše, bolje nešto da zasadimo i zato ćemo skoknuti do divne bašte u blizini. Hajdemo odmah. Kako možemo da označimo gde ćemo da sadimo, a da nam bude lepo poređano, da ne bude onako odokativno pa gde stignemo, kako bi bilo uredno i kako bi to posle kada nikne izgledalo lepo. Tepsija, odnosno kalupi za mafine, ali sada mafine praviti nećemo, nego ćemo uz pomoć ove tepsije da označimo mesta gde ćemo posle da sadimo. Evo ovako. Samo uzmete i dobro pritisnete. Tako. Kada podignete, ostaće, vidite, ovako mesta gde ćemo da sadimo. Idemo sada redom. Malo slobodno, jače. Tako. Evo ga, podignemo i ovde. Sad ćemo i na ovu stranu. Pa možda i ako stanemo, šta fali? Tako. E, pogledajte. Ostaju udubljenja, evo ih. Seme. Evo ga, tu je. Tu probušimo malo, stavimo unutra naše seme. Zatrpamo i eto ga, sad znamo gde nam je. I sad idemo sve po redu. Stavljamo je ovde sledeći, pa ovde sledeći. I pogledajte kako nam se nalaze na lepoj razdaljini. E, možemo onda malo i da zalijemo. Naravno, sve ovo možemo do kraja da napravimo. Po redu i da nam bude baš kako treba. E, sad idemo dalje. Sada ćemo pokazati kako možemo da iskoristimo konzerve od piva, od raznih sokova, da zasadimo naše biljčice. Zemlju stavljamo unutra. Evo ovako ću iznad kese. Dopunimo do pola i malo više. Uzmemo bosiljak. Sa strane ga naravno lagano samo sa zemljom izvadite. Ako nam zafali zemlje, možemo još da doglavimo sa strane, mada u ovom slučaju ne bih rekla da bilo šta fali. Baš je lepa. A potrebne su samo konzerve, malo mašte, malo boje i želje da izgleda baš ovako. E, sada ćemo još jedan slatki bašenski trik da vam pokažemo. U stvari, njega mi je otkrila moja drugarica Kaja. Njena mama to radi, a ona često sa svojom mamom pomaže, jel da? Da. E, pa ću ja sada isto tako vama. Kako da znamo u bašti gde smo šta zasadili i kako da to tako lepo i dekorativno izgleda? Evo ovako. Da bude ravna. Evo je. Skroz je ravna kašika, kao što vidite. Zašto smo ovo radili? Zato što onda uzmemo boju, farbamo ih. Kada se ova prva farba, vidite, osuši, onda sa druge strane, ali sačekajte da se osuši, možete da pisati šta god želite. Bosiljak, kao što vidite, nana, oregano, lavanda i tamo gdje ste to zasadili, na primjer ovdje je bosiljak, stavit ćemo kašiku bosiljak. I sad ceo red iza je bosiljak, ti slobodno možeš pored. Ovdje smo zasadili, na primjer, nanu i opa! Tu je oregano, ovde je lavanda i tako znate gde vam je šta zasađeno, a izgleda lepo. Uradili ste sami. Kajo, dodaj mi molim tonu kanu tamo. Za kraj, još jedna sitnica. Opa! Ako želite da farbate kosu kanom, tako da uštedite, ne kupujete farbu, ne kupujete nekadu, ni kanu, možete da je zasadite sami. Evo, upravo ovo je kana. Možete da je zasadite i posle imate onu crvenu lepu boju na kosi. To je još jedan trik. Sve što vam pokazali u bašti možete da iskoristite i vi da imate lepu i divnu baštu kao što ja imam moju Kaju.